Dragi gledalci, dobar dan. Počinje još jedno druženje sa ekipom Šarenice. Ove subote sa nama prijatelji iz Valjeva, grada koji čuva istoriju, pa ćemo od Tešnjara, Desankine, Brankovine, Petnice do Graca, Kolubare i aktualnih manifestacija za ovo leto. Stići ćemo i do pozorišta. Primetili ste već, Slobodan Šarenac ovog vikenda nije sa nama, opravdano odsutan. Slušamo ga u prenosima dok bodri devojke iz naše košarkaške reprezentacije. A na početku ove emisije je jedan predlog gde možete da provedete recimo ugodan vikend ili nekoliko lepih dana kroz Aranđelovac i Topolu sa prijateljima iz Turističke organizacije Srbije. Prošetala je naša Milica Marković. Ako ovog leta planirate odmor, a birate srcem, kako predlaže Turistička organizacija Srbije, onda birajte Srbiju. A kad smo kod srca, u ovoj priči vodimo vas u srce Srbije, Šumadiju, gradove Topolu i Aranđelovac. Iako mali grad, Topola ima bogatu turističku ponudu koja se uglavnom zasniva na kulturno-spomeničkom nasleđu, ali njena ponuda su i vinarije. I jedna specifična, vinarija kralja Aleksandra, koju je osnovao 1931. godine po ugledu na francuske vinarije. Osim kraljevske vinarije, u ponudi imamo i zadužbinski kompleks na Omplincu, Karađev grad, zatim seoska turistička domaćinstva, kao i naše čuvene vinarije. Trenutno ih ima oko 13 registrovanih u opštini Topola. A u sklopu zadužbinskog kompleksa na Omplincu nekoliko je važnih lokaliteta, od kojih jedan ima poseban značaj. To je kuća kralja Petra I, koja je bila rezidencija ili letnja rezidencija kralja Petra, odakle, iz koje je on vladao Srbijom od 1912. do 1914. U tom periodu je trajala izgradnja crkve, njegove zadužbine, crkve Svetog Đorđa na Oplencu, sve do početka Prvog svetskog rata 1914. godine. Smešten u podnožju planina Bukulja i Venčac, Aranđelovac je jedno od najznačajnijih banja i lečilišta kod nas, poznat po izvorima lekovite mineralne vode. Ali to nije sve što Aranđelovac može da ponudi. Želili smo da Aranđelovac prikažemo kroz istoriju i kulturu. Na taj način započeli smo obilazak Orašca, znamenitog ustaničkog mesta. A Orašac, mesto nastanka Slobodne Srbije od 1979. godine, svrstan je u kulturno dobro od izuzetnog značaja. I tako put vodi od mesta koja pričaju istoriju do prirodnih fenomena. Pećina Risovača. Ova pećina, slučajno otkrivena, dugačka je svega 190 metara sa bočnim kanalima i svedoči o tragovima života praljudi koji su nekada ovde živeli. Naučnici smatraju da je jedna od svega 5 pećina na Balkanu u kojoj je živeo pračovek neandertalac kao lovac. Danas je ovo spomenik prirode. A kada se obilazak nastavi, dolazi se do mesta neodvojivo povezanog sa Aranđelovcem. I onda smo došli tamo odakle je sve i počelo što se turizma tiče i Aranđelovca, jeste par Bukovičke banje u kome se trenutno nalazimo. Nadam se da će ova slika Aranđelovca otići dalje u Srbiju, da će ta slika biti preneta i dalje do onih koji će sutra poželiti da obiđu Aranđelovac i Bukovičku banju. Ako odluči da poseti ove krajeve, nadamo se da sada ima dovoljno smernica koje mogu poslužiti. Naravno, uz one koje biramo srcem. Prijatelji iz Valjeva danas sa nama i Valjevski Abrašević, naravno Centar za očuvanje tradicije i kulture Abrašević iz Valjeva igra iz Kolubarskog okruga. Thank you.
Brašević iz Valjeva je fenomen u svetu folkloraša, a jedan fenomen upravo se događa i traje ovih dana. Cveta tisa. Nikad se ne zna tačno unapred kada će to biti, ali to je tako svake godine. Nevena Subotić, kao deo organizacijonog tima manifestacije Kad tisa cveta, danas u Šarenici. Nevena, dobar dan i dobro nam došli. Bolje vas našla. Je li krenulo? Pa, krenulo je. Prvih par cvetića se pojavilo juče. Negde juče. Od Novog Bečeja. Jeste. I onda mi očekujemo, to su oni vesnici koji najave da će danas, u toku dana, pošto on popodne negde od 17 časa do 20, to je period kada tisa cveta, tako da ovi vesnici što su juče malo izvirili, nadam se da će pokazati baš upravo to da će biti veliko cvetanje danas. Najavljuju nestvarne dane. Šta se, Nevena, zapravo događa? Pa, to je jako interesantno zato što je tiski cvet, ko nije čuo, stariji od dinosaurusa. 350 miliona godina on živi. A kako živi? 3 godine kao larva u mulju i onda jedan dan samo izađe na slobodu da bi vodio ljubav i zato tada ima milione, milione cvetova tiskih koji šire tu ljubav, pozitivnu energiju i zato je nastala legenda, zato što on živi 3 godine u mulju za jedan dan ljubavi, da tada tisa ispunjava ljubavne želje. I onda dođu ljudi sa svih strana da provere da li je to tačno. I vi ste doneli nama ovde srca i malo romantike u Šarenicu. Jeste. Ovako reka bude u ovim svećama i u ovim srcima. Puste ovako, to su kao licitarska srca, zapale svećice i svi koji imaju ljubavne ili neke druge želje, ali najčešće su to ljubavne, puštaju u tisu da provere tu legendu, zamisle neku želju, da li da se produži ljubav. Vrlo često parovi zajedno dođu pa puštaju kao da se nastavi ta veza uspešno. Ili neko ko želi da nađe svoju lepšu polovinu ili svog partnera, oni puštaju zajedno. Bude tu od 7 do 77. Znači, baš onako bude jako lepo i dobra je dobra atmosfera. I mnogobrojni posetioci naravno dođu da uživo vide to cvetanje, zato što zaista je nestvarno i izgleda kao da je reka procvetala, a ono što je u stvari jako važno, ona se i čisti i prečišćava i to je taj ekološki moment. Ekološki moment, zašto je on interesantan? Tiski cvet je u stvari pokazatelj koliko je reka čista. On kad jednom izumre zbog nekog zagađenja hemijskog ili bilo kakvog, on se više na tom mestu ne pojavlja. Nikada se više ne vrati. Da. I kaže da biolozi kažu da na vrlo malo mesta u svetu postoji fenomen cvetanja. Kažu da ima u Kini reka Yangtze-Giang, u Novom Bečeju i na toku Tise još na par mesta i u nekim jako čistim evropskim rekama, ali vrlo, vrlo malo. Može biti zbog čistoće reke, može biti zato što su dobri ljudi. Naravno. I hvala na aplauzu. Ono što je isto zanimljivo, Tiski kej je mnogo lepo uređen i kažu da je to jedan od najlepših izlaza na neku reku tokom cele Tise i uopšte jedna od najlepših obala na Tisi, jer nama centar grada izlazi na reku. Na kej je puno, puno cveća i onda ima dosta prostora, tako da i ove mere koje su još uvek umanjene, ali na snazi, moći će da se poštuju jer je velik prostor. I mi sad, zbog svega toga, pošto slavimo ljubav i ovi se puštaju sa svećice, naravno zabavimo naše goste i na drugi način, pošto dolaze sa svih strana. Onda su tu kočije vožnja čamcima, onda uveče su koncerti. Sinoć smo imali ribicu kiseonik, što isto zanimljivo, sve je nešto u ekološkom tom fazonu. Ali svakako nekako za cijelu porodicu. Jeste, da. I eto, večeras će biti banda Drvena koji ikad nije gledao, znaju kako su oni veseli i kako su isto tako nešto u mornarskom fazonu. Znači, puno ljubavi, puno zabave za celu porodicu. To kreće od 5 popodne svakog dana i u petak i u subotu i u nedelju. I onda se deca voze kočijema, pa se voze malo čamcima. Tu su naravno oni prateći elementi kao što je etno ulica. Tu je naravno uvek, pošto znaju da je manifestacija koja privlači puno ljudi, onda dođu i oni prateći kao ono ringišpil, pa tako da. Pa divno. Prava festivalska. Pravi festival i tako je to kada imamo reku koja cveta i koja ume da cveta. I mnogo vama hvala. Hvala vama i očekujemo vas da dođete da pustite sveće. Stižemo. Najlepšu pozivnicu ste danas poslali, a sveća mora da se pusti. Naravno. A sa Tise idemo na Moravu, u stvari idemo uz Moravu u pesmi Renato Henci, naš narodni ansambl.
Srbi varoš velika, kroz nju teče reka Morava. Kraj nje smo se dušo sreli mi, sreli smo se i zavoleli. Uz mora u vetar duva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora. Ni gužva velika, a orkestar našu pesmu zna. Kad zasvira prozor otvori, lagano da majku ne budi. Uz mora mu vetar duva, stari rimar tajno čuva, niko za nas ne mora. Hvala Renato, hvala naravno i momcima iz našeg narodnog ansambla pod upravom Siniše Vićentijevića. Danas u Šerenici i Valjevo imali smo i priču o Tisi, pa malo pevali o Moravi. Sad ćemo u narednim minutima da se vratimo u Beograd, tačnije u Dečji kulturni centar Beograda, a još tačnije na plato ispred tog centra. Goran Joksić, danas u Šerenici. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Gorane, koja peta godina jedne lepe tradicije u kojoj, evo pa i u Šerenici zajedno, čuvamo naše ljubimce. Može tako da se kaže? Tako, mislim, naši ljubimci, kako kažem, su neodoljivi. To su ili kuce sa nekim jastepalim ušima ili neke mace koje imaju neki svoj temperament. Tako i ove godine, peti put za redom. Moj ljubimac uvijek u junu, kad je lepo vreme. Evo, imamo sreće da i sad su lepi dani. I bit ćemo tu na platovu danas ispred Dečijeg kulturnog centra. Konkurs je završen. Dakle, Slobodan Stanišić, naš čuveni književnik, je odredio najbolje literarne radove od 700 prispelih i od 200 fotografija naš fotograf, odnosno čuveni fotograf Aleksandar Sale Despotović je odabrao najbolje radove. Naravno da tu ponegde i se deli prvo ili drugo mesto, jer je bilo puno sjajnih radova. Ne samo iz Srbije, stigli su čak neke iz Finske, iz Crne Gore i tako. Lepo, je li to nije baš tako često da negde iz daleka se Nije, ali nas prate, izgleda dosta naši ljudi iz dijaspore, znači širom sveta, preko sajta, jer smo mi ove godine cele imali dosta online konkursa i dosta je taj naš sajt zaživeo, naš, da kažem, web sajt, koji je prikupio dosta naših ljudi koji su željni nekih programa za svoju decu. Fotoliterarni konkurs, to smo shvatili, peta godina za redom. Šta kažu deca, šta zaključite iz tih njihovih radova? Eto, kažete, oko 700 pristiglih, verovatno je svake godine manje više taj neki broj identičan. Pa da, jeste, dosta stiže, iako su vezani za svoje kuće ljubimce pre svega. Tu ima raznih, dakle, nisu, najčešće su psi i mačke, ali recimo, ajde, otkriću vam... E to, šta je najinteresantnije? Recimo, pošto imamo i pohvale za posebne kategorije, recimo, najgladniji kućni ljubimac je jež mališa, ove godine, to mogu da vam kažem. A imamo, recimo, i najzaljubljeniji par, to su dve tigrice, Mile i Mila. Tako da,
Sjajne fotografije. Čili su oni ljubimci. Vidjet ćete, svi nagrađeni će doći danas na plato kod nas da predstave svoje najbolje radove i deca koji su napisala najbolje pesme i priče za ljubimci. Hoćemo čuti neke od tih priča. Čućemo ih danas, da. I pritom će nam se predstaviti naše zvezde već čuvene u svetu dječje muzike. E, to je jedno društvance uobičajeno za DKCB. Ko će sve doći? Evo ovako, bit će tu Minja Subota, Leontina, Peđolino. Tu će učestvovati i deca pevači iz naše grupe Nađi svoju zvezdu, koji su uče da pevaju, ali su fenomenalni takođe. Tako da će oni upotpuniti programom ovu dodelu nagrada. I bit će tu naši drugari, da ne zaboravim, javno-komunalno preduzeće Veterina Beograd, zato što nam oni pomažu, oni naprave štand, onda daju besplatne veterinarske savete svima koji žele da saznaju nešto oko kućnih ljubimaca. I udomit ćemo danas tri psa iz Beogradskog azila, koji će naći svoje nove vlasti. Opa, jedna predivna subota je onako puna događaja za mališane koji danas dođu. Jedno čekaš da pobegneš iz našeg studija. U Dečji kulturni centar. Evo, još samo kratko, nedavno nam je bila Leontina. Evo sad pričamo o konkursu Moj ljubimac. Sa njom smo razgovarali o također još jednom fotokonkursu. Deca će ići na more ove godine. To je u toku čitavo leto do septembra, do 4. septembra će biti otvoren konkurs Biram Srbiju. Dakle, šaljite sve što vas inspiriše iz tradicije Srbije, iz nasleđa vaših baka, deka, sa sela, neke uspomene koje su stare, a i dalje sveže. To je ono što ćemo raditi čitavo leto i ne samo to, mnoge programe po Beogradu, vidjet ćete nas svuda po gradu. Sve ono što i mi nekako čuvamo ovde u Šarenici. Zajedno se trudimo, tu je, tako je. Za jesen, verujem, neki novi planovi. Jeste, u septembru ćemo imati prilike, verovatno ćemo biti opet kod vas u septembru dan tradicije. Očekuje nas Radost Evrope od 1. oktobra, puno posla, upis na sve naše stalne aktivnosti i tako. Lepo, da stavimo tu tri tačke. Tri tačke, pozdravite i drugare i ovu ekipu koja je uvek dobrodošla u DKCB i ljubimci. Sigurno će biti i ljubimac. Biće puno ljubimac. Hvala, Gorane. Hvala vama. Mina Kostić za vas. Free.
Hvala, Mina. A još od 2004. od prvih objavljenih priča na jednom portalu čitamo vesti iz sveta politike, informative, kulture, zabave, sporta i ono što je najvažnije u sedištu svih tih priča su ljudi. Tako je kada se govori o Mondo portalu. Bojana Zimonjić, urednica danas u Šarenicu. Bojana, dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. Hvala. Pričaju se priče, jel možemo tako da kažem? Apsolutno možemo tako da kažem. Uvek se pričaju priče. Tako je, to dobre priče koje nose ljudi. Ljudi su u centru svake naše priče i mi verujemo da kroz dobre priče možemo da dodamo vrednost životu svakog našeg čitaoca, da ih informišemo, da ih objasnimo u kakvom svetu žive, a čim razumemo svet u kojem živimo, bolje ćemo se u njemu snalaziti. E sad, jedna lepa saradnja počela i na trasi naše i vaše kuće. Ovih dana upravo. Šta je najčitanije na Mondo portalu? Pa to veoma zavisi od dana do dana. Nije COVID, ne. COVID nas je sve dovoljno već pritisnuo svih ovih meseci unazad i vreme je da se okrenemo nekim boljim pričama, što dokazuje interesovanje naših čitalaca. Dakle, autorske priče koje radi naš istraživački tim su izuzetno popularne. Možemo reći da su to, na primjer, teme kao što je na koji način mi možda možemo da unapredimo svoj život, da pokrenemo neki novi biznis. Priča iz unutrašnjosti naše zemlje gde su ljudi se odrekli nečega čime su se možda bavili, našli neku inspiraciju i ideju i jednostavno napravili svoju novu priču koja je vredna toga da je čuje cijela Srbija. E sad, tu je važno ono dati savet, čuti savet. Tako je, apsolutno dati i savet. To su stvari za upravo to. Možda i upozoriti. Dakle, šta su neke stvari na koje bi trebalo da obratimo pažnju, ali svakako šta je način na koji svako od nas možda može malo da unapredi svoj život, da sebi stvori bolje okruženje za život, da napreduje i da ostvari uspeh. I da dođe do tog uspeha. Nije uvek put lak, ali... Nije, ali se isplati. Borba nekako uvek isplativa. Da pomenemo i magazine koji takođe imaju... Da, u našem portfoliju se nalazi najpre Mondo magazin kao deo našeg portala, ali i magazini kao što su National Geographic, Elle, Sensa, Stvar ukusa. Verujem da prevashodno ženska publika, vaši gledalci, su verovatno upoznati već sa nekim od ovih magazina. Ekipa magazina Wanted, moram to da kažem, bila je u Šarenici nedavno, pre nekoliko meseci. I to su onako neke priče sa margine za većinu gledalaca, za većinu stanovništva. To su one priče koje nekako, kada ih vidite ili kroz fotografiju ili kroz naslov, ne možete da ostanete ravnodušni. Naravno, tako je. Wanted je među našim novim magazinima. Ekipa koja gradi je fenomenalna. Tu su teme koje možda nismo svi videli već mnogo puta, tako da zaista ima nešto novo da ponudi i pozivam vaše gledalce da ga potraže ili online ili na kioscima. Pretpostavljam da ćete se ovog leta malo više nego do sada baviti sportom. Apsolutno, da. Pred nama je ozbiljno sportsko leto, već je počelo i zahuktalo se. Mondo s ponosom možemo da kažemo ima jednu od najboljih sportskih redakcija u Srbiji, verovatno i u regionu. Tako da naša ekipa je tu da vas obavesti o svemu tome, da ste uvek u toku sa rezultatima, sa dešavanjima na terenu. Uživo. Tako je, ide nam olimpijada. Biće naporno, ali biće sjajno. Sve što vas zanima o sportu možete naći na Mondo sportu. Mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama. Da se nastavi ta lepa saradnja i da čitamo Mondo i dalje. E, a mene jedna valjevska ekipa čeka ovde na, kako mi to kažemo, na našem centru, na ovom našem stejđu Šarenice. Dobar dan. Dobar dan, damo i dobar dan, Jovane. I uvek je lepo videti vas u Šarenici. Mikrofon samo za Jovana. A imate bubicu, ne treba. Je li vam lepo ovde kod nas danas? Valjevo-Beograd, to je ta trasa, uvek lepo. Meni je uvek drago kad čujem za Valjevo, zato što je Valjevo predivan grad i evo mogu da kažem
ko nije bio, nek dođe u Valjevo da uživa. Markova stolica, gore smo se družili 2019. leta. Kakav pogled, Jovan? Lepo, to je predivno. Još jednom kažem, ko nije bio, obavezno u Valjevo. A ko nije slušao numere sa vašeg novog CD-a, koje je već dugo u izdanju PGP-a, obavezno da posluša. Šta kaže publika? Kakvi su utisci? Da vam kažem, meni je drago što je taj album ipak primljen veoma dobro. Ne volim ja da se hvalim. Evo, to je Anđelka Stimić koja peva. Ne voli ni Anđelka, ali hvali vas publika. Da, a uvek se trudim da to bude naša muzika, originalna muzika, da se čuje zvuk Srbije i to je naša uloga i zato i sviramo i zato i volimo muziku. Je li teško bilo ovo i prethodnih meseci i prošle godine i cijela ova borba sa COVID-om nekako da izađe taj zvuk koji je ipak zvuk optimizma, nade, nekog vedrijeg života? Da vam kažem, to je bilo i prošlo. Ja se radujem što mi sad 24. sviramo u Banskom dvoru u Banja Luci. Imaćemo divan koncert, tako da eto, krećemo sa koncertom. Krećete iz Šarenice, Cveće Cakova, pozdravite nam Banja Luku, naravno. Hvala vam lepo. Jovan Maljoković Band za vas. Zašto si tako rano?
Uživali smo zaista Jovan Maljoković Band za sve gledaoce Šarenice, a estetska medicina, anti-aging, lepota, to su naše teme u narednim minutima. Doktor Srđan Prodanović, doktor estetske medicine i anti-aginga, dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli. Lepota će spasiti svet. Mi volimo to da kažemo ovde u Šarenici, dižemo optimizam, onako čuvamo duh naroda. Možda neće baš bukvalno, jer promenio se, doktore, i svet i promenila se i lepota i dojam o toj lepoti. A kako ste vi sad rekli, ne sme ništa da se vidi. Da, ne sme ništa. Mora harmonija lica da se održi. Apsolutno. U suštini, od uvek, od kad postoji svet, imali smo neke ideale lepote kojima smo težili i oni se, jednostavno kako ide vreme, oni se menjaju. Ono što mogu da kažem što se promenilo u poslednjih, da kažem, 10-15 godina u našoj zemlji kao i u svetu i što je meni jako drago, što trend postaje jedna odmerenost i umerenost. I ono za što su nekada vezivali te neke hijaluronske filere, botokse, a to su bile neke prenaglašene usne, jagodice i slično, to polako izlazi iz mode i vraćamo se nekom umerenom i odmerenom stilu koji u suštini treba samo da vrati ono što smo izgubili u najvećoj meri i da neki ideal bude da se te estetske intervencije jednostavno ne primećuju golim okom. To je ta harmonija. To je ta harmonija i generalni trend je da se sada celom generalnoj licu i telu pristupa kao celini, a ne kao nekom izdvojenom, da kažem, usnama ili jagodicama. Jednostavno da se posmatra celina i da se svakom pacijentu individualno pristupa sa, da kažem, personalizovanim pristupom njegovom licu kao celini, recimo. Koliko se, doktore, pomerila ta starosna granica? Je li to onako jedan zemljotres? Je li to drastično? Pa ja mogu da kažem, tačnije, ja mislim da je najviše tome sudjelovalo društvene mreže, socijalne mreže. Znači jeste, pomerilo se. Jeste, definitivno. I na mlade ljude, još, da kažem, ranije što je bilo 15-16, sad već sa 10, 11, 12 godina, oni imaju pristup društvenim mrežama gde gledaju neke svoje, da kažem, idole. I nameću im se neki standardi lepote koji, da kažem, nekada su prenaglašeni. I zato je jako bitno da i na nama lekarima koji se bavimo ovim poslom, da znamo da i edukujemo te mlade ljude i da im kažemo šta u suštini, u najvećoj broju slučajeva, šta ne treba da rade i da ne treba sa tim nekim mladim godinama da naprave neke promene na svom licu zbog kojih bi možda sutra žalili. Zato je i u mojoj ordinaciji neko pravilo da mlađi pacijenti uvek dolaze sa svojim roditeljima da bi napravili tu neku formu konsultacije. Jel to znači da ste rekli ne? Apsolutno, da. To je naša odgovornost. A kakva onda bude reakcija? Pa to je neko prolazno razočaranje, ali ako se ostvari pravi odnos lekar-pacijent i ostvari se to neko poverenje, to uvek prođe dobro i na kraju krajeva moja neka poruka, ako ste nešto odlučili, isto i kao to prava odluka, ta odluka će biti i kada budete imali godinu, dve više. A do tada ćete sigurno naučiti da budete srećni na neke drugačije načine. Ne reci, ajde. Mnogo vam hvala što ste bili danas u Šarenici. I nekako se sad isklopilo i nadovezalo na ovu priču o lepoti. Biće da su mlade uvek lepe zato što su srećne i zadovoljne. Biste se vi složili sa tim? Apsolutno. Neka bude tako. Zašto mlade? Zato što će ekipa Šarenice nastaviti tradiciju. Pred nama još jedno kolektivno venčanje, ali kako naša ekipa to voli da kaže, svadba iz mašte, zakazana za 18. jul ove godine, Staro mesto, Plato ispred Skupštine grada. Sve boje Šarenice uklopljene u njihovom najlepšem danu. 30 parova na još jednom kolektivnom venčanju da zajedno čuvamo tradiciju, slavimo život i nove početke. Da li vi, drage mlade, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Da! Da li vi, drage mladoženje, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Da! Nedelja, 18. jul. Plato ispred Skupštine grada od 9 sati i 5 minuta. Dobar dan, gledate Šarenicu u radio televizije Srbije. Posle reklama, malo muzike, još jedan Valjevac danas sa nama. I ne priča, nego pesme iz Valjeva. Igor Starović. Muzika.
Dobro jutro, Srbijo, i veliki pozdrav vaše divlje Kestena. Sedeo sam sam za stolom, sa crnim vinom i svojim bolom, i ono želje za usnama, eh, da si ostala. Igore, ne vredi, Ana Valjevo, kad dođe mora žurka nekada bude u Šarenici. Ana Marković, direktorka turističke organizacije Valjeva, nisam ti dala da progovoriš. I Vlado Dodović, udruženje Ars Nova, malo ćemo da čuvamo svi zajedno ekologiju i malo ćemo i da vam čestitamo na jednoj važnoj nagradi, ali hajmo prvo jednu šetnju. Ana, ja rekoh u onoj generalnoj najavi na početku, grad u kom spava istorija. Ali ne spavaju ljudi, sad nam je Igor ovaj to ovom pesmom pokazao. Odakle ćemo danas? Dobar dan, pre svega. Hvala vam što ste nas pozvali da budemo u okviru vaše emisije. Svakako i ovog leta Valjevo te čeka. Negde smo na početku leta i ono što Valjevo zaista ima da ponudi za ovu letnju turističku sezonu gde smo zaista spremni, to je svakako reka Gradac koja je za svaku preporuku i u smislu koliko želite da šetate, želite da se kupate. Naravno kada dođe malo veća temperatura, tako da tu su nam i bazeni u sportskom rekreativnom kompleksu Petnica, tu su i planine ukoliko želite čist vazduh, zdravu prirodu da šetate, da uživate, a ukoliko želite možda kod nekog dobrog domaćina da probate našu domaću hranu, zdravu hranu, to su naša seosko-turistička domaćinstva koja su rasuta po brdima Valjevskih planina i na koje smo zaista ponosni, znači i od Maljena, i od Povlena, Medvednika, Jablanika, Magleša, tako da tu je jezero Stuborovni. Mnogo toga nudi u turističkoj ponudi grada Valjevo i turističke organizacije Valjevo. Svakako tu su i brojne manifestacije koje naravno pridržavat ćemo se mera koje su navedene. Šta je ono za što sigurno u ovom trenutku možete da nam kažete? Evo, negde u junu mesecu, krajem juna, 27. juna, održava se manifestacija, tradicionalna manifestacija Dani Maline u kulturnom kompleksu Brankovina, tako da izvolite, dođite. Polako nam i stiže malina, naš kraj bogat je malinom. Dođite da uživamo, da pijemo frape od maline. To je naš, da kažem, brend Valjevskog kraja. Pila ekipa Šarenice. Kako da ne. Nadam se da i ovog leta ćete naći vremena da posetite Valjevo i uživate kako u našim turističkim lepotama, tako i našoj gastronomiji. I jedna istorijska šetnja i priča o Nadeždi Petrović. Vojvodi Mišiću i Valjevskoj gimnaziji. Vesanki Maksimović, tako da imamo mnogo ponosnih heroja, ličnosti iz naše i kulture i istorije. A imate i ljude koji svojim radom zaslužuju da budu nagrađeni zato što čuvaju prirodu i čuvaju ekologiju. Vlado, vi ste jedan. Ja sam jedan od nadam se, puno njih koji to rade. Apsolutno. I onda stigne nagrada grada Valjeva. Tako je. Valjevski kraj je prepoznat
i ima dugu tradiciju ekološkog pokreta. Počeo od društva istraživača Vladimir Manić Manda, istraživačke stanice Petnica, ekološko društvo Gradac, ljudi koji su zaštitili Belogavi sup u kanjonu reke Trešnice. Ja sam jedan od već veterana u tom, da kažem, ekološkom pokretu, ali ne predajem se i svu svoju energiju i dalje ulažem u to što se zove savez čovjeka i prirode, zaštita našeg kraja, zaštita naših vrednosti i prirodnih vrednosti, ali i drugih vrednosti, duhovnih vrednosti, tradicije našeg naroda. Sve to radite kroz udruženje, različite publikacije, fotokonkursi, šta sve? U dve decenije postojanja kluba Ars Nova mi smo realizovali mnogobrojne konkurse, projekte, što inostrane, što od državnih institucija, što od bogatih pojedinaca koji su nam pomagali, od kompanija koje su ulagali u nas. Mi smo to i organizovali, ali smo uvek ostavljali i trag iza svih naših manifestacija koje smo organizovali. Tako da smo, recimo, prošle godine izdali 4. Ja ću da... Evo, dajte da pokažemo. Voda nam je bila prošle godine osnova aktivnosti. Mi znamo ekološke probleme i grada i zapadne Srbije, ali voda nam je bila najvažnija i fokusu. Naš kraj je bogat vodom. Ljudi koji žive na izvorištima na Valjevskim planinama su ljudi koji žive na najlepšim predelima u našoj zemlji. Međutim, mi sa njima radimo, zajedno stvaramo i čuvamo tu prirodu da bi tu vodu na kraju dole u gradu i svi imali i bili u zdravom i okruženju. Štite se i vrela, štite se i vodenice. Štite se taoska vrela, vodenice. Mi organizujemo fotokonkurse za decu. Edukacija dece nam je najvažnija praktično. Mi od te dece pokušavamo da stvorimo male i mlade ambasadore životne sredine. Naše Valjevske planine su jedne jedine. Mi rezervnih planina nemamo. Mi njih moramo čuvati i za tu decu i za sve ostale koje dolaze iza nas. Klub Ars Nova sa grupacijom udruženja koje se bavi planinama valjevskim će nastaviti dalje ovu tradiciju i zaštitu valjevskih planina. Mnogo vam hvala. Evo, čestitam vam ekipa Šarenice još jednom. Da, i samo još da kažem da je sva ta naša aktivnost na neki način i prepoznata u gradu i mi smo predloženi za godišnju nagradu grada Valjeva u zaštiti životne sredine za 2020. godinu. Mi smo je sa radošću primili, ali i sa obavezom koju smo preuzeli da nastavimo dalje. Tako je, još veća odgovornost. Još veća odgovornost. Ana, da kažem još jednom, i ovog leta Valjevo te čeka. Mnogo vam hvala. Nastavljamo mi naravno sa pričama iz Valjeva, a sada za sve vas jedan profesor muzike i trostruki šampion harmonike, Darko Jokić, jedna Balkan rumba. We'll be right back.
Rumba u studiju Šarenice ove subote. Hvala, hvala profesoru muzike Darku Jokiću. Valjevo čuva tradiciju, a jedna Valjevka sa kojom ću vas sada upoznati i tekako čuva stare zanate. Draginja Rebić, pored mene, dobar dan i dobro nam došli. Od 2007. je li tako, Draginja? Da, tako sam naučila da tkam. Kako se to desilo? Ispričajte nam vašu priču. Pa, to je bilo slučajno. Prosto je tkačka radnja koja je bila u Valjevu trebala radnika. Za to sam čula i potrudila sam se i naučila. I svidalo mi se. Sad, iz vaše priče to nama sve odanko zvuči da je od čas posla, ali pretpostavljam da treba mnogo da se radi i da se ima dosta strpljenja. Treba strpljenja, ali nije ništa teško. Ako se želi i hoće, nije teško uopšte. Srbija tkanje, tako se zovete. I koliko vas ima u... Pa da kažemo to okupljene u udruženju. Pa nas nekoliko... Troje, četvoro da kažem. Srbija Donja crta tkanja se možemo naći. Tako možemo da vas nađemo. A šta mi sve možemo danas da vidimo ovde u našem studiju? Pa danas. Jeste ovo sve vi pravili? Da, da. Da, sve je u taj naš tim, da kažem. Tkano ja jer ja tkam, a ostali vezi, ostale stvari. Može da se vidi, na primjer, ovo je zimska stvar, pončo i suknja koju sad trenutno ne vidimo baš dobro. Ja ću da pokažem sada ovu suknju i da pohvalim vašu suknju koja je izuzetna, jeste je sami pravili. Da. Ovo je jedna baš lepa zimska suknja. Da, zimska suknja. Ovde nema zime u njoj. Nema. Je li ovo vuna čista? To nije, postoji vuna, to baš nije. Dobro. Ali radim i od vune. Postoji dosta vunenih stvari. Trenutno ništa nije izloženo, ali... Pravite šalove, kape. Da, da, da. Kapute. I kapute. Jeste, prsuke. Ovo na lutkama je zaista predivno. Da. Ovo je onako jedan spoj, mi to volimo ovde da kažemo, onoga što je prohujalo, spoj tradicije i modernog, pa ko zna da ponese, može se divno izgledati u ovim. Upravo se i trudimo da to bude tako. Mislim, treba mašte i pustiti mašti na volje, ali to je to. E, to sam htjela da vas pitam, kada nešto krećete da radite, jel vi već vidite... kako da kažem, taj finalni proizvod kad krenete da tkate ili umeđu vremenu tim puteljcima dođe druga inspiracija? Nekad se vidi, a nekad se i ne vidi. Nekad, baš ono što si krenuo... Nema ništa od toga. Nema ništa od toga, okreneš ga pa... E se ne nervirate? Ne, nikad. Dobro, namučili ste da je možda i veće draž u tome da onako kako ispadne. Jeste, naravno, naravno. Ide se i greška, naravno. Ali i to nešto pogrešno opet nađe primjenu. A kažite mi ta vaša suknja, koliko ste je radili? Pa, teško je izračunati. Su to dani u pitanju meseci? Ne, ne, nisu dani. Ali prosto mislim baš ova suknja je specifična, zato što su ovo neki parčići koje sam ja danima parče po parče skupljala, pa posle ih sastavila. Naprimjer, ova suknja. Dobro, i konac i pamuk, s čim sve radite? Sa svakakvim nitima, šta god nađem, šta treba za domaća vuna kad je zima. Mislim, baš ona suknja tamo što je, ona je od jako tanko konca, prema tome od najtanjih niti. Što bi se reklo pipavo. E, a ovo se nekad zvala buklija, se vjerojatno i danas tako zove. Ovo je jedna torbica za bukliju i pozivaju se svatovi na svadbu. Na svadbu, sa rakijom. Sa rakijom. Pa onda sipa svako pomalo, pa na kraju ne bude ni samo rakija. Da, ali se doda rakija. Mnogo vam hvala, pozdravite ostatak ekipe. Sljedeći put kad dođete, da dođu i oni u Šarenicu. U redu, ja se nadam. Hvala vam još jednom. Ništa. Nastavljamo priče iz Valjeva, pa kad je reč o Beogradu, za čas skoknemo, pa smo na Divčibarima, pa su tu i pešačke staze, i dobar vazduh i avantura, a posle svega toga mora dobro i da se jede. Dva šefa su danas sa mnom, Nataša i Miloš. Nataša Mićević, šef recepcije hotela Crni vrh i Miloš Todorović, šef kuhinje. Dobar dan i dobro mi došli. Hvala lepo. Dobro nam došli u stvari. Bolje vas našli. Nataša, mogu li da kažem Divčibare kao jedna nova tačka razvijenog turizma ili skorašnja bar? U potpunosti se slažem. Prosto, znate i sami, jednostavno Divčibare su dugi niz godina važile za jednu destinaciju koja je bila nepravedno, da kažem, i zaboravljena i zapostavljena. Tako da se mi trudimo. Dakle, Hotel Crni vrh se od otvaranja do non-stop trudi da prosto promeni imidž same destinacije. S tim što moram da naglasim da koliko god napora uložili, ne možete sami sve da uradite. Tako da bih ovom prilikom posebno da se zahvalim našim dragim kolegama iz turističke organizacije Valjevo,
Bez njih bi to išlo dosta teže, tako da ovim putem jedno veliko hvala za divnu saradnju. Evo, ja sam rekla, dok sam stizala ovde ka vama, i pešačke staze i čist vazduh za one koji vole malo adrenalina, malo uzbuđenja, ima i toga. Uvek, uvek. Ono što moram da naglasim i ono po čemu smo mi prepoznatljivi, to su pešačke ture koje organizujemo svakog dana u prati naših divnih rekreatora. I to je nešto čime su gosti oduševljeni, održavaju se svakog dana u određeno vreme. Jedna topla preporuka svim posetiocima hotela, ali i onima koji nisu gosti hotela, da nam se pridruže i da dožive Divčibare sigurno iz jednog mnogo zanimljivijeg ugla. A rekao bi Slobodan Šarenac da je danas ovde sa nama, ali nije opravdano, je zbog košarke odsutan. Rekao bi da je najzanimljiviji ugao ovaj za koji je Miloš kriv ili zadužen. Dajte mikrofon vašem kolegi, šefu kuhinje. Miloše, dobar dan i vama. Dobar dan. Ima i onih recepata koje smo svi pomalo zaboravili, da se sačuva, jel? Naravno. Nasleđe predaka, ali ukrašeno sa onim što jeste moderno i trend. Svakako. Pa, hteo bih da napomenem da smo sa prvim danima 2021. otvorili naš a la carte restoran Četvorka, koji ima u ponudi dosta jela nacionalne, tako i tradicionalne kuhinje, a isto i internacionalne. Dobro, znači trougao. Da, da, da. Od domaćih jela ja sam doneo ovde, evo da pokažem jednu srpsku pisanicu, to je pravi spoj. Odmah sam se zapitala, je li ovo krompir, Miloše? Da, da. Dobro, kako ovo, krompir sa kajmakom zapečen. Ovde imamo jedan svinjski file koji je punjen sa kajmakom, sa paprikom, sirom i tako dalje, urolovan u slanini, znači prava eksplozija. Dobro, kalorija. Kalorija, tako je, tako je. I krompir koji je punjen kajmakom. Kajmakom i zapečeno. Malo ga zasečete onako i u rernu. Da. Dobro. Onda imamo isto i teleći file koji je jako mekan, deo teletine, urolovan u dukselu od pečuraka i od blitve. Takođe u svinjski pršut, njegoški i pečeno do perfekcije. Dajte, Miloše, nešto laganije za ove tople dane. Šta ćemo posle to raditi? U bazen idem. Možemo i u bazen. Ili pešačka tura. Moram da napomenem da dosta gostiju kod nas se vraća i takođe dosta šampiona je kod nas boravilo na pripremama ili na odmoru. Idealno područje upravo za to. Tako je, znači šampionska hrana i divan vazduh planinski. I jedan od njih je takođe Novak Đoković bio tu. Bravo. I šampionske pite... Zelje, meso... Zeljanice, imamo i veganske verzije sa sojom, imamo i sa prazilukom, imamo i od slatkih, imamo pitu sa jabukama. Ne može se bez štrudle, kako? Ne može nikako. Dobro, su ovo neke princes krofne na vaš način? Princes krofnice na naš način. Šta ima unutra? Poslastičarka je veoma kreativna. Imamo vanila krem, malina krem i imamo od ozgo ove latice od badema. Jednu belu radu badem. Tako je. Divno. Mnogo vam hvala. Neko će da dođe da šeta, neko da udiše čist vazduha, neko da vidi koliko ste ljubazni domaćini. Za svakog po nešto. Hvala još jednom. Muzika Mine Kostić za vas. Junak naše naredne priče je mladi čovek iz Niša. Ime mu je Meti Kamberi, ima samo 20 godina i za sebe dve knjige, Grad greha i Grad bola. Tim gradovima sa njim je šetala naša Milica Marković. Kada bol i greh utiču na sobstveno prepoznavanje, pronalaženje i konačno sreću, to izgleda ovako. Meti Kamberi je iz Niša, ima 20 godina. Sa 12 došao je u dom za nezbrinutu decu. Pre toga živeo je u teškim uslovima, a nakon toga odlučio je da život uzme u svoje ruke. Dosadašnji je pretočio u dve, sada veoma čitane knjige, Grad bola, posvećen deci bez roditeljskog staranja, i Grad greha. Ja sam došao iz sredine stvarno koja je bedna. Potekao sam iz Niša gde stvarno ljudi žive u bolu. Zato sam i knjigu tako nazvao. I stvarno sam bio ono neko ko se mnogo trudi u životu. A onda kada sam, znate kako, kada čovjek moje godina, jel te, postigne neki uspeh, onda je sklon da greši. Je li to opravdan greh? Je li to nešto što svaki čovjek ima? Da, mislim, drugo je kad čovjek od 50 napiše Grad greha, drugo je kad tineđer sa 20 godina napiše Grad greha. Moje je to opravdano, zato što sam dotakao dno bez dna, a sad sam tu gde jesam. I onda sam bio željen svega i sve je to normalno, ali ima tu i lepih stvari. Ljubav prema knjigama mu je usadila vaspitačica iz Doma za nezbrinutu decu Duško Radović u Nišu. Ali osim čitanja koje je usledilo, Meti smatra da mu je nešto drugo više značilo.
čovjek se sa talentom rađa, a znanje se stiče. Čitao sam, naravno, ali nisam ja sad počitao, ne znam, brdo knjiga, ono i sad striktno. Čitao sam ono što meni prija. Šta ti prija? Volao sam Freuda, volao sam psihologiju, parapsihologiju, volao sam Lova sam zmajevi knjiga, ta je isto knjiga dosta uticala onako na... Ne znam, čačnula me ta knjiga i onda sam rekao, ajde ja da napišem knjigu i onda u priču. Meti je često nailazio na diskriminaciju, ali podlači da ona dolazi od ljudi koji su sobom nezadovoljni. Odbacivali su ga i oni sa kojima je u istom naselju odrastao. Ja sam iz kompleksa ranijeg siromaštva hteo da dokažem sebi, a i nekim drugim ljudima koji su me isputavali, ali na kraju te priče, znaš, ono, ne treba čovjek da ima mržnju u sebi, trebaš da budeš normalan, mislim. Ali mislim da to na neki način zgradilo kao mene, kao ličnost, i naučio sam iz toga da ne trebam, da ne znam, da uvek trebam slabe i da branim, da uvek trebam da se ne ponašam kao oni, primjer. I od loših ljudi može da naučiš mnogo toga. Dolazi tetka, ono, koju nikad nisi vidio. I to. Ima toga. Pa ima. A ja sam celog života. I dalje je sam, ali ne i usamljen. Njegov rukopis odbijale su izdavačke kuće sve do članka u jednim dnevnim novinama koji mu je pomogao da dođe do čitalaca. Odjednom, mnogi su se zainteresovali za njegovu knjigu, ali je Meti odlučio da je izda sam. Verovao sam, manifestovao sam isto sebe na promociji pred 150 ljudi, ono, bukvalno, poklanjao sam se u praznu, sve to manifestacije, to je jako... Radio sam. Poželjno, da. To je jako poželjno za svaki cilj koji čovjek postavi i to se obistinilo sve. Mislim da sam svaki cilj koji sam postavio ostvario. Postavio sam sve veliki izazov sebi, a to je da napišem scenariju sam za film. I mislim da ću to ostvariti. U domu u Nišu, dan pre mature, Meti je počeo da piše svoju prvu knjigu. U Beogradu, na Slaviji, nastala je druga, jer je želeo da oseti duh srca grada. Danas ga ovaj grad zanima kao mesto gde planira da sebe pronađe, ne samo kao pisca, već kao umetnika, ali i da upiše fakultet. Pedagogiju ili socijalni rad. To je sada za njega novi izazov. Ovde ćemo na trenutak da zastanemo, da pogledamo u zvezde. Neko će da se nada, a nekome će Jelena Đokić da kaže možda više sreće neki drugi put. Jelena Đokić, astrolog. Sa mnom danas. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan i bolje vas našla. Šaljevi uvod, ali nisu tako šaljeve teme ovaj kad pričamo o astrologiji. I ponovo je retro Merkur. Hoćemo od njega. Za početak da krenemo. Kome će da smrkne, a kome će da sva? Da, za početak da kažemo da je sudbina zaista promenljiva, tako da smo mi zapravo tvorci svoje sudbine, a zvezde i planete u svom kretanju nam pomažu kako mi da se prilagodimo promenama koje se dešavaju. Definitivno jesmo u godini promena. Sve je počelo još 2020. Trajeće još neko vreme, dakle ne nadajte se da će da prođe preko noći. Ono što jeste karakteristično je da mi uskoro 23. juna ostavljamo taj period retrogradnosti Merkura, tako da je još par dana i gotovo je. Prethodni period za nama je bio pun konfuzije, haosa, kašnjenja, svima kojima su mogli da se... Crkavali uređaj i telefoni. Crkavali su uređaj i automobili, laptopovi, tako da bilo je onako dosta. Ali ono što je bilo najdominantnije, nesporazumi u komunikaciji. Tako da sada, nakon 23. juna, kreće malo lakši period, bar ćemo biti sigurni šta smo se dogovorili i o čemu smo pričali. Ali generalno ono što jeste obeležilo ovaj neki prethodni period je promena znaka Jupitera. On je polovinom maja ušao u znak Riba i tu će neko vreme ostati do sredine jula. Vraća se nazad retrogradnim hodom u znak Vodolije i zatim cele sledeće godine je u znaku Riba. Jupiter jeste planeta ekspanzije. Jupiter je neko ko nam donosi širenje vere, nade, vizije i svega toga. Dakle, sigurno će 2020. godina biti povoljna, naročito dobra za vodene znake, u koje spadaš i ti, pošto si račica. Tako je, kao i za zemljene znake. Dakle, znaci koji mogu da se nadaju nekom boljitku i većem uspehu su dakle oni koji su rođeni u znaku raka, škorpije i riba, kao i bika, device i jarca. Ovi koji su malo, da kažemo, izazovnim aspektima su oni koji su rođeni u fiksnim znacima. To su bik, lav, škorpione tu i tamo trese, ali tu je isto tako i znak strelca. Kod njih je malo napeto, oni su puni, blizanci isto imaju tenzije neke silne, tako da će lavovi blizanci najčešće raščišćavati na polju partnerskih odnosa. Dakle, oni kojima se veze klate ili da porade na njima da budu bolje ili da kažu
Ćao, ono doviđence. Kad kažemo pukli smo, ne možemo pukli više. Da. Pratimo se na Instagramu i imaš divne tekstove o eklipsama, mm-hmm. pa malo samo ovaj... po neka lekcija za gledalce Šarenice. Jesu li sad neke u toku? Šta se zbiva? Nedavno su bile eklipse. Mi smo još uvek, da kažem, u sezoni eklipsi. Krajem maja 26. je bilo pomračenje meseca, potpuno pomračenje meseca. 10. juna je bila solarna eklipsa, pomračenje sunca. I kad god se dešavaju tako neke krupne astronomske, astrološke promene, definitivno se menja mnogo toga u našim životima. To je kao i plima i oseka. Prosto i mi napredujemo ili nazadujemo u određenim trenucima. Ono što je dobro u sezoni eklipsa je da možemo da primenimo neke fine, lepe rituale, da ublažimo energiju, jako tu energiju kosmičku koja se dešava. Uvek je zgodno, inače, i na pun mesec i na mlad mesec postiti vodom, dakle 24 sata se samo pije voda. Samo voda. Nema ono, jel sme bar jedna kafa? Ne sme. Dakle, ako smo u postu, onda smo u postu. Post vodom služi za to da mi pročistimo naše telo ne samo fizički, na fizičkom nivou, fiziološkom, nego i od emocija. Tako da voda je čistač, okružite se vodom, sad ide sezona godišnjih odmora, Srbija je bogata vodama, mnogo lepih reka, tako, mnogo lepih jezera, tako da možete negde da se ušuškate pored neke vode i da uživate. I mislite na more. I mislite na more. Samo kratko, može i na more. Molim te, na početku 2020. smo se ovde družile, rekla si to će biti godina poravnanja. Šta bi rekla sada za ovo? Evo, dobrim delom tu smo negde na sredini 2021. Jeste, 2020. je bila godina poravnanja. Ovo je malo lakša godina. Jeste 2021. pod vladavinom planete Venere. Ona je zadužena za lepotu života, za lakoću, iako mnogima još uvek ne deluje da je to tako. Ne deluje da je tako. Ono što jeste poruka ove godine je da se vraća vera u dobro, da se vraća taj neki optimizam. U tom će nam pomoći taj Jupiter u znaku riba. Tako da vera je osnova svega i šta god da radite, vezujte konce za nebo, kako je rekao vladika Nikola Velimirović. Mnogo ti hvala što si bila danas sa nama. Renata Henc. Samo pomiri se s
Hvala Renato, hvala i naravno našem narodnom ansamblu. Proveli smo vas stazama valjevske gastronomije, turizma, istorije. Sad je red na sport i na rekreaciju. Željko Ostojić, dobar dan, dobrodošli. Ustanova za fizičku aktivnost. Tako. Valis i, smijem da kažem, Željko, jedna malo drugačija petnica. Tako je. A vi objasnite na koji način drugačije. Tako je, tako je. Pa svakako ove godine smo sezonu počeli nešto ranije. Želeli smo da budemo prvi u regionu, a mislim i u državi, sa otvaranjem. Tako da 28. maja smo otvorili sportsko-rekreativni centar Petnicu za sve naše sugrađane i za sve mlade sportiste grada Valjeva. Šta ih čeka tamo? Pa pod broj 1 čeka ih jedna divna površina na 5,6 hektara. Mi Valjevci se zaista ponosimo našom Petnicom. Čeka ih možda jedan od najčistijih kompleksa i najčistijih bazena u regionu, ako opet svem da se usudim, kažem i u državi. Koje temperature i neki termalni izvori su također? Da, termalni izvori su u pitanju i temperatura je 28 stepeni. Lepo. Pripreme sportske se održavaju? Tako je. Sportske pripreme se održavaju. Mi se ponosimo našim novim superligašem, vaterpolo klubom Valis. I što se tiče kompleksa, eto ponovo da kažem ponosno da smo zaista ove godine maksimalno utegnuti, maksimalno spremni, maksimalno... Jesu sva četiri bazena spremna? Tako je, naravno. Slačionice moderno opremljene? Naravno, naravno. Hvala vas mnogo. Hvala Željko, pozdravite naravno ostatak ekipe i dođite nam ponovo u Šarenicu. Hvala na pozivu. Igore, izvoli. Sve boje Šarenice uklopljene u njihovom najlepšem danu. 30 parova na još jednom kolektivnom venčanju da zajedno čuvamo tradiciju, slavimo život i nove početke. Da li vi, drage mlade, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Da! Da li vi, drage mladoženje, svojom slobodnom voljom stupate u brak? Da! Nedelja, 18. jul. Plato ispred Skupštine grada od 9 sati i 5 minuta. Dobar dan još jednom, gledate Šarenicu u radio televizije Srbije. Prijatelji iz Valjeva danas sa nama, a ja sam stigla na Taorska vrela. Milane i Mirjana, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Milane, hoćemo da se prvo geografski lociramo. Na koliko od samog centra grada udaljenosti? Pa, Taorska vrela se nalaze 40 km od grada Valjeva, a od Kosjerića 15-16 km. To je Povlen, je li tako? Da, to su podnožje Povlena. Podnožje Povlena. Da. E sad, ko je gledao Šarenicu, a gledaju ove, uglavnom naši gledalci, nekih njih milioni preko svakog vikenda, kad se pomenu Taorska vrela, prva nam je asocijacija Sremuš i Dani Sremuša. Da, jeste. Mi smo 6. juna održali Dane Sremuša. Kako je bilo? Pa bilo je lepo. Nismo baš mnogo nešto oglašavali zbog pandemije. Dobro, bilo je drugačije od suda prethodne godine. Mi smo obavili, lepo je proteklo sve i zadovoljni smo i bilo i gosti. Ste vi, Miro, zadovoljni? Da. Uvek je lepo kada gosti dođu. Naravno. Pa se onda pokaže, jel, sve normalno. Što se ima. Da. Čuva se ekologija, čuvaju se vodenice, čuvaju se vrela. Da. Kako izgleda taj krug zaštite ekologije? Pa evo, naš sam naziv našeg udruženja, mi se bavimo očuvanjem taorskih vrela. Trudimo se da to ostane kao što je pre bilo, te stare vodenice, da to sačuvamo. Premda dosta vodenica je oronulo i... Nekad ih je bilo mnogo u vašem kraju. Da, bilo ih je 9. Sada samo ima jedna koja radi, to je naša Pepića vodenica. Tu primamo goste. Veliko interesovanje je preko vikenda, dolaze ljudi na izlet. E, sad će domaćica da nam kaže kad dođu ljudi šta mora da bude na trpezi Valjevskog kraja. Uvek na trpezu. Možete tu da stojite, snimit će naše kolege. Uvek na trpezi nam je sir i kajmak. Bez toga se ne može. Ne može, da. Je mlad? Mlad. Dobro, vidimo po boji. Voli pogača. Kačamak, naravno, s sirom i kajmakom, čvarci. Kakve su ovo palačinci dole u onoj čini? To su naši palačinci. Jesu slani? Da, slani. Dobro. Brašno iz vodenice? Da, sve iz vodenice. Sve je domaće. Naša domaća pastrmka koja se tu gaji kod nas. Je li iz Graca ili Kolubare? Ne. Nije? Baš kod nas. Iz Krapeža. Reke Skrapež. Iz Krapeža, da, dobro. Koja izvre ispod Povlena. Bravo. Domaće trešnje, posle sad sezona trešanja, kolaca trešnjama. To su majalice, naše majalice. Majalice. Ovo što kod nas malo kasni vegetacija. Malo su zakasnile. Su majalice u kolaču? Da.
Dobro. Mi smo navikli sa višnjama, ali što da ne, može i sa trešnjama. Pa već imaju trešnju, što da ne. Dobro. Jagode isto, naše domaće, iz naše bašte. A kažite mi, su ovo dole sokovi, Milane, ili rakije? Da, to su sve naši domaći sokovi koje moja mlada pravi. To je od zove, bagrema, nane, da, imamo. Malina. Što se kaže, evo je zove, ali tako? A imamo sve je na dohvat ruke. I našu domaću rakiju, šljivovicu, koju morate probati. Vidite kako evo, je. Narodni ansambol ima jedan huk. Kad se pomene šljivovica, naravno, ovo nisu sati ovaj, kad se na televiziji ni pije ni jede, ali pa, sve dobro. Je to brend kraja i sve je to, da kažemo, domaće i vaših ruku dela. Kad se završi, mogu da probaju. A kažete mi, je li boja takva zbog bureta ili... No, da, ovo je stoji u hrastovom koliko buretu. Koliko je stajalo? Pa, stara jedno 5-6 godina. Nešo, šta kažeš za boju? Kaže naš Neša, boja prva liga. Pa. Miro, od slatkiša, šta smo rekli, kolačići sa trešnjama, jagodama? Trešnjama, s jagodama. Imamo tu još par slanih projalice, da, domaće naše predjelo. Imamo i sa koje su u trendu kod nas, lisičarke, koje su krenule kod nas. Pa i nije, ima ih. A kažite mi, ko najviše uživa kod vas? Najmlađi ili oni malo stariji ili nekako je za svakog ponešao? Pa obično dolaze ljudi sa decom, tako i malom. I da, ona, ima ono, i dolazi razni. Čist vazduh. Mogu da prošetaju, mogu, lepo da naravno, pojedu. Da, ima i dosta obeleženih staza, preko 10 km. Kada dođu, možu da naprave neke ture i posle da se vrate nešto da pojedu, da posle popiju. Posle da se vrate da. I da sednu i da jedu. Jest. Mnogo vam hvala što ste bili danas u Šarenici. Hvala. Pozdravite ostatak ekipe i što da ne, vidimo se nekad na taorskim relima. Dođite. Da zajedno čuvamo prirodu. Evo, momci iz Narodnog ansambla Kacinišavić i Intijević ustane. Ovde vam je... Mir muva se ne čuje. Jedan divan duet, Mina Kostić i Renato Hjenc, izvolite. Imam s čim, nemam s kim. Imam kad, nemam gde, u ovom gradu za mene teško je. Kažu mi dolaziš iz provincije, zbog toga me svaka devojka otrije. Neće cura svaka, neće zagošnja. Bez drugara i para i ljubavi, to nekom pita nije.
Hvala, hvala Mini i Renatu i naravno našem narodnom ansamblu. A pred kraj Šarenice ćemo o magiji pozorišta i nedostajala je nama ta magija proteklih meseci pa i prošle godine u celoj situaciji. Nama kao publici, ali najviše verovatno nedostajala glumcima. Bojana Stefanović danas u Šarenici. Dobro nam došla, zdravo. Bolje te našla. E sad, ti si se snašla, mogu tako da kažem, pa si kroz neke onako putiće i puteljke stigla na Instagram i tu magiju deliš sa nama svih ovih dana. I hvala ti na tome i komentari su sjajni, zato što je sve nekako životno i tvoje je. Tvoje su priče, priče tvojih kolega. Pa da. Je li to iz tog nedostajanja? Jeste, jeste, jeste. Ja sam Pa svi smo dosta vremena provodili na društvenim mrežama i onda sam ja nekako poželela da dodam nešto, a ne samo da budem pratilac, da budem na neki način i kreator i naravno o čemu nego o pozorištu. I tako su u stvari nastale pozorišne priče gde ja u stvari na svom Instagram profilu u live uključenjima razgovaram sa svojim kolegama. Meni su nedostajali, mi se družimo uvek posle predstava na probama, sa nekima se inače ne srećem jer nemam zajedničke predstave, a isto tako mi je bilo zanimljivo, u stvari palo mi je na pamet da bih možda ja mogla da postavim njima neka pitanja koje u stvari novinari... Ko si uvijek htela da ih pitam. Da, ko sam između ostalog uvijek htela i da pitam, a koje možda novinarima ne mogu prosto da padnu na pamet jer su apsolutno iz prvog lica. I mislim da je ljudima to zanimljivo. Zato što... Mi podelimo neka razmišljanja. Nije to klasičan intervju, to je baš razgovor. I lepo se i družimo. I onda mi je i drago što mogu da ih vidim, makar tako. Drugačije. Ja sam te gledala, odnosno slušala sa Milenom Vasić, sa Bekanom juče. Jeste, jeste. S kim je tebi onako bilo možda i neočekivano i zanimljivo? Jel ti neko nešto otkrio što do tada nisi znala? Neko iznenadio? Ne, bilo je najzanimljivije bilo na početku sa Kuburom, već kakav je inače on šarmantan i duhovit, baš čudno. On se uključio, bio je, čini mi se, na selu i onda nisam ni ja nešto baš vična tehnologijama, a on je nešto čačkao tamo po ekranu, pa je okrenuo, mislio je da, hteo je da zameni. Kaže, zašto si ti gore, a ja sam dole, kao da zamenim? I okrenuo je kameru, kaže, prljav veš. I bilo neka gomila nekog veša. Onda ja da se solidarišem, ja okrenem moju kameru, meni je bio štrik prazan doduše, ali u stvari, mislim, pa tu smo, gde smo, mislim, tu smo. Ja u spavaćoj sobi, on na selu. Pozorište u kući. Da, pozorište u kući. Tako da onda isto je s njim je bilo zanimljivo zato što on nije hteo da završi razgovor. Otprilike sam ja to računala da traje nekih 50-ak minuta sat vremena. Međutim, kad sam rekla, super, Kubi, mogli bismo... Hvala ti, da. Ne, zašto? Ajde još da pričamo. Šta si kuvala danas? Ja kao, mislim, divno, naravno, mi pričamo i sad možemo nas dvoje da pričamo i 3 sata. I onda je nešto zabagovao internet i izbacio ga. I kad se ponovo on uključio, on kaže, priznaj, to si mi ti izbacila. Zato što nisam hteo da odem. Nisam majke mi. Ali divno je bilo sa svima. Sa, na primjer, Ivanom Bosiljčićem baš mi je bilo drago zato što on mi je baš rekao, stvarno pitala si mi neke stvari koje mi nikad niko nije pitao, a baš mi je drago da smo ih pomenuli. Na primjer, vezano za to kako je kada mlad glumac počinje karijeru, neko koji je zvezda kao što je on, uvek ljudi pomisle, pa lako je njemu bilo, a onda je on podelio svoje iskustva kako je kao mlad glumac sam bukvalno kucao na upravnička vrata svih upravnika beogradskih pozorišta da se preporuči, pa dok je polako počelo da se radi. To su sva lica te magije pozorišta u stvari, ali nešto što je stvarno magično i tako je već više od 3 decenije i uvek je vruće i onako lepo pozorišno. Terazije, musical, neki to vole vruće, veliki jubilej. Baš veliki jubilej, da, to je u stvari bilo 27. decembra, ali nažalost bili smo sprečeni da igramo, tako da prvo sledeće izvođenje koje je bilo sada početkom juna i ogroman jubilej, 30 godina od premijere. U originalnoj postavi već 30 godina Rade Marjanović i Bule Goncić. Mi smo svi ostali nova postava, ali i mi igramo već od 2007. Evo, već 12 godina, nije baš ni toliko nova. Ali stvarno jedan baš poseban jubilej. Na Terazijama, u stvari na sceni Terazije, možemo da te gledamo. Spremaš nešto za jesen? Je li uopšte došlo vreme da smemo bilo kakav plan da zamislimo, da krenemo u neko sprovođenje? Iskreno rečeno, pa znate kako, kod nas u poslu je to uvek tako. Nikad se ništa ne najavljuje, čak i kad nije ova situacija, nikad se ne zna šta će se desiti.
desiti. Postojale neki, postojao je neki načelni plan još krajem prošle sezone za nešto što bi trebalo da se radi u Narodnom, ali je previše veliki ansambl, tako da je to odloženo do daljnjeg. A što se tiče televizije, takođe postoji nešto što se čeka da li će proći, neće proći kao ideja. Pa... Dobro, nešto se kuva. Da. Kad se skuva, dođeš sljedeći put. Tako pa ovaj, je, da smijemo je. Da kažemo. Apsolutno. Hvala ti što si bila Hvala danas. Hvala vama. Ovdje je kraj današnje Šarenice. Ansambl Abrašević iz Valjeva je počeo ovu subotu. Neka je oni i završe. Centar za negovanje tradicije i kulture Abrašević igre iz okoline Obrenovca. A mi se družimo sutra, naravno, isto mesto, isto vrijeme. Doviđenje.